Postoje trenuci u životu kada se svet jednostavno povuče. Ljudi odlaze, telefoni utihnu, planovi se raspadnu i odjednom ostaješ sam. Tako potpuno sam da se i sopstveni glas čini stran. U tim trenucima većina misli da je to kazna, ali Jung bi rekao to je poziv. Jer kada spoljašnji glasovi nestanu, počinje da govori unutrašnji svet. Usamljenost nije praznina, to je laboratorija duše. Mesto gdje se ruši sve što je lažno, da bi istina mogla da diše. Kada nema nikoga da te potvrdi, počinješ da vidiš ko si bio samo zato što su te drugi gledali. I tada nastaje tišina, ali u toj tišini rađa se samo spoznaja. To nije lako putovanje. Tvoj će tražiti buku, tvoje srce utehu, tvoje telo kontakt, ali ako izdržiš, ako ostaneš sa sobom dovoljno dugo, otkrićeš da nisi sam, jer tvoja duša te nikada nije napustila. Usamljenost nije odsustvo drugih. To je povratak sebi. A kad jednom naučiš da budeš svoj oslonac, nikada više nećeš biti zaista sam. Većina nas odrasta sa idejom da ne možemo sami, da nam je uvek potreban neko, da nas vidi, da nas razume, da nas gura napred. Ali Jung je znao, potraga za stalnom podrškom je maska nesigurnog ega. To nije ljubav prema drugima, to je strah od sopstvene tišine. Kada niko ne dolazi da te spase, počinješ da otkrivaš sopstvenu snagu. Jer snaga ne dolazi iz aplauza, već iz onog trenutka kad u tišini kažeš sebi i dalje idem. U nedostatku podrške, duša se budi. Počinješ da postaješ roditelj sopstvenom detetu u sebi. Učiš da se utešiš, da se ohrabriš, da se ponovo izgradiš. To je prava zrelost. Ne kada više ne trebaš druge, već kada ih voliš bez zavisnosti od njih. Svet nas često uči da uspeh dolazi uz timove, uz mentore, uz zajednice. Ali Jung bi rekao, prvo moraš postati celina da bi mogao da pripadaš. Jer ako tražiš podršku iz praznine, uvek ćeš se vraćati prazniji. Samoodržanje ne znači izolaciju. To je stanje u kojem postaješ izvor sopstvene svetlosti. I tek tada, ljudi koji ti se pridruže više nisu štake. Oni su saputnici. Dakle, sljedeći put kada se osjetiš napušteno, nemoj pitati zašto me nema ko podržati. Umjesto toga pitaj zašto se još uvek bojim da se oslonim na sebe. U trenutku kada to shvatiš, usamljenost prestaje da boli, jer postaje učitelj. Ko nauči da se oslanja na sebe, nikada više neće biti stvarno sam. Postoji trenutak kada sve postane tiho, ne zato što si pobegao od sveta, već zato što je svet na neki čudan način prestao da te traži. Taj trenutak nije kazna, to je inicijacija. Tišina je kapija kroz koju duša konačno može da prođe bez ometanja. U toj tišini tvoj unutrašnji haos počinje da govori. Stare reči, potisnute misli, zaboravljene emocije, sve izlazi na površinu. I tu mnogi beže, misleći da gube razum. Ali Jung bi rekao, ne gubiš razum, već ga napokon nalaziš. Tišina nije prazna. Ona je trudnica. U njenoj utrobi rađa se novo razumevanje sebe. Svaki trenutak usamljenosti je trenutak u kojem se tvoja svest širi. Na početku tišina boli. Ona ogoljuje, razotkriva, tera te da vidiš gdje si lagao sebe. Ali ako ostaneš u njoj, ona počinje da leči. Jer ono što čutiš, ako ga svesno posmatraš, prestaje da te kontroliše. Tišina je ogledalo u kojem se vidi istina, a istina, iako teška, oslobađa. Kada se navikneš na njen ritam, shvatiš da nisi sam u praznini. Tu si ti i tvoja duša i nešto dublje što te gleda kroz sve. Tada počinje prava inicijacija. Ne u svet drugih, nego u svet sebe. I iz tog sveta se nikada ne vraćaš isti. Tišina nije odsustvo zvuka, već prisustvo svesti. Postoji trenutak u samovanju kada svetlost počinje da bledi. Nema više utehe, nema više smisla. Samo ti i ono što si pokušavao da zaboraviš. To je trenutak koji Jung zove susret sa senkom. Senka nije tvoja greška. To su delovi tebe koje si jednom morao da sakriješ da bi bio voljen, misli koje si učutao da bi bio prihvaćen, bol koju si prekrio da bi preživeo. Ali ništa potisnuto ne nestaje. Samo čeka tiho trenutak da bude viđeno. Kad si sam, nema svedoka. I tada senka izlazi iz skrovišta. Pokazuje ti tvoj bes, tvoju zavist, tvoj egoizam, ali i tvoju dubinu, tvoju snagu, tvoju strast za istinom. Većina beži, pokušava da je učutka,
Ali Jung bi rekao, ono što odbaciš ostaje da te proganja. Ono što prihvatiš postaje tvoja snaga. Integrisati senku znači pogledati u mrak bez mržnje. Znači priznati sebi, da, i to sam ja. Jer samo kada vidiš sve što jesi, možeš da postaneš celovit. Senka nije tvoj neprijatelj. Ona je učitelj koji te vodi u autentičnost. Ona te lomi, ali samo da bi te sastavila bez laži. U trenucima tame ne traži odmah svetlo. Nauči da sediš u tami dok tvoje oči ne počnu da vide iznutra. Jer svetlost koja dolazi iznutra nikada se ne gasi. I tada senka prestaje da te plaši. Ona postaje tvoj vodič, tvoj tihi saveznik. I shvatiš, ono čega si se najviše plašio, bilo je samo deo tebe koji je želeo da bude prihvaćen. Postoje periodi u životu kada izgleda kao da te svet jednostavno izbriše. Prijatelji nestaju, vrata se zatvaraju, tvoje ime više ne odjekuje nigde. To nije kraj, to je povlačenje duše. Jung je verovao da postoji trenutak kada život sam povlači tvoju energiju iz spoljašnjeg sveta, da bi te naterao da pronađeš unutrašnji izvor. Kada te svet zaboravi, on te ne kažnjava, on te priprema, jer da bi mogao da budeš viđen istinski, moraš prvo da naučiš da vidiš sebe bez očiju drugih. To je period suše, ali i pročišćenja. Kao što zemlja mora da odmori da bi ponovo rodila, tako i tvoja psiha mora da se isprazni od lažnih identiteta, od očekivanja, od tuđih projekcija. U tom zaboravu rađa se tišina božanskog tkanja. Ne vidiš ga, ali nešto u tebi se preoblikuje. Tvoja vrednost više ne dolazi iz potvrde drugih, već iz činjenice da jesi. Bez potrebe da dokazuješ. Mnogi pokušavaju da se vrate na scenu, da ponovo budu primećeni. Ali mudrost je u dopuštanju da se zaborav dogodi. Jer tek kada svet te zaboravi, imaš prostor da postaneš ono što jesi, a ne ono što su drugi očekivali da budeš. U tom mraku novi oblik svesti počinje da se rađa i kada se jednom vratiš, nećeš tražiti svetlo reflektora, jer ćeš ga već nositi u sebi. Svet te zaboravlja samo da bi ti mogao da se setiš sebe. Najdublji oblik hrabrosti nije da se boriš protiv sveta, već da stojiš uz sebe kada svi drugi odu. Jung je govorio da svaka duša mora naučiti da postane vlastiti temelj, jer dokle god tražiš oslonac s polja, ostaješ zatočenik tuđih vetrova. Samopodrška ne znači tvrdoglavost. To je tiha odanost sebi. To je sposobnost da kažeš ne razumem sve, ali verujem u ono što osjećam. To poverenje u unutrašnji glas je psihološki mišić koji se gradi tek kad spoljašnja podrška nestane. Kada niko ne veruje u tebe, život ti daje poziv da sam postaneš taj vernik. Da sam postaneš ono što si čekao od drugih, jer niko ne može da ti da sigurnost koju nisi spreman da pronađeš u sebi. Svaki trenutak kada si stajao sam, svaka noć kada si sumnjao i ipak nastavio, bila je molitva u pokretu. Tada si bez reči pokazao univerzumu, verujem iako još ne vidim, i u toj tišini život odgovara. Ne kroz magiju, nego kroz promjenu percepcije. Odjednom počinješ da osjećaš da si vođen, jer jesi. Samopodrška je svetlost koja se pali iznutra, ona ne zavisi od priznanja, niti od publike. To je snaga da držiš sopstvene ruke kada padneš i da ih ponovo podigneš kad zadrhtiš. I jednom kada naučiš to, nikada više ne tražiš da te neko spase. Jer shvatiš, nikada nisi bio izgubljen. Snaga počinje onog trenutka kada prestaneš da čekaš da neko drugi veruje u tebe. Bol je neprijatan učitelj, ali jedini koji nikada ne laže. Jung je govorio da je patnja peć duše, mesto gde se sirova materija čoveka topi, da bi iz nje mogao da se rodi svestan duh. Kada te boli, ne znači da nešto nije u redu. Bol znači da nešto u tebi pokušava da se rodi. To je trenje između starog i novog, između onoga što mora umreti i onoga što tek počinje da diše. Većina ljudi beži od bola, tražeći brze odgovore, utehe, distrakcije. Ali bol koji ignorišeš postaje bolest. Bol koji razumeš postaje svetlost. U svakom iskustvu gubitka, u svakoj izdaji, svakoj samoći, skriven je dar svesnosti. Patnja nije kazna. To je proces transformacije, alhemija emocija. U tebi gori unutrašnja peć. Ona ne želi da te uništi, već da spali sve što više ne pripada.
Strah, stari obrasci, očekivanja, sve to mora izgoriti, da bi tvoja autentična priroda mogla da se pokaže. Kada bol posmatraš sa svesnošću, on prestaje da bude neprijatelj. On postaje mentor. Tišina između suza postaje prostor u kojem čuješ sopstvenu istinu prvi put. Svaka rana nosi u sebi seme mudrosti. Ali to seme klija samo ako ostaneš dovoljno dugo sa bolom, umjesto da ga potisneš. Jung bi rekao, neizbežna patnja je put koji vodi do stvarnog sopstva. Dakle, sljedeći put kad te život povredi, zahvali mu se tiho, jer upravo tada počinje tvoja preobrazba. Bol je vatra koja ne uništava, već pročišćava. Posle oluje dolazi tišina, ali to nije kraj, to je rođenje. Kada prođeš kroz senku i bol, ostaje nešto u tebi što ne može biti uništeno. Jung ga je zvao sopstvo, self, unutrašnje središte svesti, deo tebe koji nikada nije bio ranjen. Self nije tvoja ličnost, nije tvoje ime, uloge ni uspesi. To je onaj tihi svedok koji je gledao sve tvoje padove i nikada te nije osudio. U trenutku kada prestaneš da se poistovećuješ sa maskama, kada prestaneš da juriš tuđe očekivanje, počinješ da čuješ glas koji si odavno zaboravio. Glas svoje istinske prirode. Self nije nešto što se stvara, to je nešto što se otkriva. On je uvek bio tu, skriven ispod slojeva straha, srama, ambicije. Ti ne postaješ novi, ti se sećaš ko si oduvek bio. Kada prvi put osjetiš dodir tog unutrašnjeg centra, nema više potrebe za dokazivanjem. Prestaješ da tražiš sigurnost jer znaš. Sve što ti treba već je u tebi. To je trenutak kad strah gubi moć. Jer kako možeš izgubiti ono što jesi? I kako neko može oduzeti mir koji izvire iz samog korena tvoje duše? Self je kao sunce, možda ga oblaci ga zaklone, ali nikada ne prestaje da sija. Kada se ponovo povežeš sa njim, svet postaje manje zastrašujuć, jer znaš da nisi samo prolazno biće, već svest koja posmatra večnost. Otkriće sopstva nije kraj putovanja, to je trenutak kada shvatiš da nikada nisi bio izgubljen. Kada prođeš kroz samoću, boli senku, iz pepela starog života počinje da niče nešto novo, poverenje. Ali ne ono naivno poverenje koje veruje da svet neće povrediti, već dublje, mirnije poverenje koje zna da čak i ako te svet povredi, ti ćeš preživeti. Jung je govorio da se prava vera ne rađa iz utehe, već iz sloma. Dok ne izgubiš sve u šta si verovao, ne možeš zaista znati u šta zaista veruješ. Ova nova vera nije slepo nadanje, to je mudrost tišine. To je miran glas u tebi koji kaže, prošao sam kroz oluju i još uvek dišem. Kada ti život oduzme sigurnost, on te uči da veruješ u pokret, a ne u stabilnost. Da naučiš da imaš poverenje u proces, čak i kada ne vidiš ishod. Poverenje nije slepa vera u ljude, već duboka sigurnost da je tvoj put smislen, čak i kada izgleda besmisleno. To je odluka da ostaneš otvoren, iako znaš koliko ranjivost može boleti. U tom prostoru duša se širi. Prestaješ da kontrolišeš i počinješ da sarađuješ sa životom. Oslobađaš se potrebe da znaš i počinješ da osjećaš. I onda se dogodi čudo, počnu da ti se vraćaju ljudi, prilike, znakovi, ne zato što ih tražiš, već zato što tvoja energija više nije strah. Već poverenje, prava vera ne kaže bit će sve u redu. Ona kaže, ja ću biti u redu, ma šta da dođe. Kada si prošao kroz tamu, kroz tišinu i senku, kada si otkrio sopstvo i naučio da veruješ životu, dolazi trenutak povratka. Ali to više nije povratak starom svetu, to je novi susret sa stvarnošću iz potpuno drugačije svesti. Jung je govorio da se svaka istinska transformacija završava integracijom. Nije dovoljno probuditi se u unutrašnjem svetu. Moraš ponovo da naučiš da hodaš među ljudima, bez da izgubiš ono što si pronašao u sebi. Sada znaš tišinu, znaš snagu samoće, znaš da te ni bol, ni gubitak, ni zaborav ne mogu slomiti. I zato više ne tražiš potvrdu, jer postao si izvor svetlosti koji osvetljava druge bez napora. Povratak ne znači da se opet uklapaš. To znači da donosiš sebe, celog, autentičnog, nežnog i snažnog. Tvoje prisustvo sada menja prostor. Ljudi osjećaju mir u tvojoj tišini, sigurnost u tvom pogledu, mudrost u tvojim rečima. Ne moraš više da govoriš o svom putu. On je vidljiv u načinu na koji živiš. Jer kada neko preživi sopstvenu tamu, postaje svetionik onima koji još lutaju.
Povratak svetu je posljednja faza inicijacije. Ne vraćaš se kao isti, vraćaš se kao onaj koji zna, i ta spoznaja nije gordost, već tiha odgovornost da budeš svetlost tamo gdje si nekada tražio svetlo. Svet te sada možda vidi, možda ne, ali više nije važno, jer ti si postao onaj koji vidi. Put se ne završava buđenjem, već kada se naučiš budan koračati kroz svet. Na kraju svakog putovanja čovjek shvati ono što je Jung znao celog života, da je svrha svakog gubitka, svake tame, svakog čutanja, da nas vrati sebi. Prošao si kroz usamljeništvo, suočio se sa senkom, naučio da veruješ i da nosiš svetlost u sebi, ali ovo nije kraj. Jer unutrašnji put nikada nema kraj, on samo postaje dublji. Ti više nisi isti onaj koji je tražio potvrdu, niti onaj koji se bojao biti sam. Sada znaš da tvoja snaga nije u aplauzu, već u tvojoj sposobnosti da ostaneš prisutan i kada nema nikoga. Kada svet opet postane bučan, seti se svojih tišina. Kada te strah ponovo posjeti, seti se da si već preživeo oluju. I kada se osjetiš izgubljeno, značeš, to je samo još jedan sloj ega koji otpada. Sopstvo ne traži savršenstvo, traži iskrenost, jer tek kada sebi priznaš sve što jesi, svetlost i tamu, snagu i slabost, možeš konačno da dišeš punim dahom. I dok svet juri za odgovorima, ti znaš da je istina tiha, da sve što si tražio već postoji u tebi, čekajući da ga prepoznaš. Sada kada znaš, tvoje prisustvo postaje molitva, tvoje postojanje postaje lek i tvoja priča postaje putokaz za one koji tek kreću, jer niko te zapravo nikada nije napustio. Samo si morao da pronađeš sebe, da bi mogao da se vratiš kući, probuđen.